I pozdrav ekipu i dobrodošli u moj novi video. Danas je ljudi tu sa nama niko drugi nego ludi Šone. Šone. Vidim što me uvrijedi, kako te nije sramota me uvrijedi? Nisam ja prijatelju moj. Inače ljudi, danas se nalazimo na najtežoj mogućoj mapi. Hashtag Čofi. Hashtag Čofi. Pa konj, moram. Slobodno pišite. Opa, možeš pišite ljudi. Inače ljudi, danas ćemo pokušati da pređemo najtežu moguću mapu. Evo ko što vidite ljudi, ovdje treba da skačemo. Evo što mi je prvo demonstrirati. Oj, to čut. Ljudi, jeste lajkovali klip? Jeste lajkovali klip? Ako niste, lajkujte što ne presu. Ajde na let's try. Šta? Ajde na let's try. Evo ti pade ti tu. Ajde bolan. Joj čovjek, ajde bolan. Aj. Ja, jaka neka mapca, ne znam. Aje. Evo ga. Bro. Op, op, bro. Aj sad tu polako, sam polako. Ne! valjda na ovog puta neće da smetiti Šone. Dobro, on sreće nije blizu. To je to, ljudi. Evo. Čofi. Šta bi? Pa da vidiš ovdje sad šta bi. Ajde. Čekaj. Ajde, skač. Bravo. A ne, a... Samo tako. No. A ne. A samo tako treba. Vidi. Ovo ne! Bravo, ajde. Jedva. Kako ovo nisam uspio. Šone, šta ti se desilo? Na šta će se desiti, ti ćeš sad poginuti. Šta se desilo? A sunce, ti je meni teži ovaj drugi level, prate, već on. Uzve vam cijet, kao. Da, ovaj drugi me najteži. Al šest, ti nemaš klip, ne, teoretski sam. Misliš? Ma, šta misliš, vidio kod, ali je bio. Ja ne znam kako se oni ono zamisli. Ne! Šone, na kraju sam failo, brat. Na kraju sam failo. Čut, pa šta ćeš ti nek? Prst! Šone. Pip, mater. I vidiče, nemoj starirat. Pa de uđi, ljudno igra, evo, pa nemoj. Inače, ljudi, daću vam kod dole u deskripciji da probajte i ovu mapu. Ljudi, znači, preteška mapa. Mi smo već igrali jednom, znači, ja vama ne mogu opišiti ljudi koliko ovo je teško. Ljud moji, znači, ne znam što se ovo dešava. Jesi prešao, Čofi? Neee! On je na kraju! Opa! Pade tu, Čofi, eto tu padaš, gotovo, tu padaš, ende, au! Vi šuka, koncentri se. Evo ga, tu sam, Šone. Ne, Šone, pao sam. Pa ti dva pada, pa jedno. Čofi, te od dva morate, aj čekam sad ovdje. Od dva, sad ćemo mi uspjeti izlično, to dva. Aj, može, ajde. Čuš tu, Čoša. Čekaj. Aj. Pa stan ne mrdaj, stan da taj led pukne, jem u ovo, ti led u fel. Aj sad. Malo se vam pomjer lijevo. Ma jok, jebeno, ne moš skočit, nema teoretske šanse, aj polako. Ajde, Čofi. Ašone. Ej, čekaj samo ja prvi da se odbijem od ovo. Oho. Držu pizu, mater, ti! Mi sam red za nije igrica retardira. Ja prešao! Šone, prešao sam! Šone, trojka. Šone, trojka sam. E, tu si najbolj, neješ ti to skoro prič. Ono je tebe onda ustaralo jedva. A ovaj lije što ne puca, to je čudo jedne. Znači čudo jedne. To je to? Vidi kupi. Na Svetog Vasilija ću preći ovo. Koji je datum dana? 18. Znači imam još godinu dana. Evo ga.
Da, tu sam, tu sam, tu sam, Šone. Feste. To? Lagana prijica. Bježi Čofi odatle, pogide Čofi! pa, nisi me tu tero. Pa znam, vidim. It was at this moment that he knew. He fucked up. Vidim, yes, tu joj! Na kraju, buraz! Čuca, o! Joj, dobar. Tu sam izjebo li, dajmo dalje. Ne, Šone. Dobre. Pomeri si kad treba. Dobro, ajme dalje. Put me zove, moram poći. Bratine, šta ima kod vas, su dobro? Aj, jebemo, pitu. To, jel sve beton, sve super? Pa sve. Dobro. Oho, čut. Čut, imao bridge, ove pitao tebe. Idemo ljudi, idemo, samo jako, samo hrabro, uspjet će se ovo, level 3, pa on je jeben, brat. On je jeben, ne može se reći da nije, Jao, ali, kad milimetri fali, znaš ono milimetri, brat. Ja se koncentriram... Nemoj priči, jebem li ti kandilo, neću dovat, evo. Ajmo dalje, put me zove, moram poći, jel ovo family friendly, a šta, jesu? Pa jest. Ali... Trudiš. Šone, ja ne znam kako ovo sad. Kako odavde? Šone, kako sad odavde? Jebem li ti mrvu, nemoj me ništa pitat. Pade na kraju presi. Ali, a šta, može da tamo dođeš, a? Pa može, a šta već može. Ha, nisam znao. Jebem u pitu. Ajde. Ajde, bova. Eto te, aleluja. Ajde, padni, hajde. Idemo, to je to. A ja. E. Šta je? 16 godina života sam izgubio sam. Na kom smo levelu sad? Udalaba. Jel ovo četvrti, ja? Jao. Pa to je onaj sa rampom, onim. Sim. Evo ga. Tu sam ga sad teo. Ne, nisam ga ovdje teo. A što ga zabio? Evo mene, level 6, Šone. I peti si prešao. I peti prešao, ljudi moji, šta da vam kažem, šteta što vi ovo riješite, možda da vidite, jer niste ih vi, što je, jel, što ste osuđeni da gledate Čofijev gameplay, šta da vam kažem, Čofi, kako se osjećaš? Pa, osjećam se. Znam na koji fazon trebaš pre, ali ne smiješ pogriješiti na jednom, pogriješiš na jednom, gotovo. A ja. Prešao, peti sam. Eto sad, prva staje šest. Znam ja da ovo može se iščitati, čistim samo. Ovako, tu. Ne, ovo je šest i ovo je nemoguće. Ne, ovako. Šest je nemoguće. Ali ovo je nemoguće. Evo, pizde ovo. A čekaj, na koji, ti upadneš direktno unutra ili padeš na ovo plavo? Direktno unutra. Al' ovo, ko ga pređe. A taj, aj jo. Šone, prije bita, fali nešto, šta je? Šone, neće da može ovo nešto. A kako ne izda može, jebo ga ti, jebo, meni malo opet falo da se pa. Ko ti su pali još glider i uletio ću mu upravo. Ne, neće. Aj jebo ga ti neće. A čut, ba, ovo je šest, ovdje fali nešto. Ljudi, jedva smo prešli. Eto, gledaj ovo, eto. Aj probaj, ja sam skontu koju jajcaka. Bigotana, pa šta radiš to? Pa tako treba. Pa treba tako, ali nisi ni ovaj dole deaktivirao prvo. Aha, sviđi. Aj sad. Ne smiješ fail, šta radiš? Paki moraš tako posebno, fantastično. Znaš ti kad će mi to proći? Pa ja ti kažem, ti me ne vjeruješ. Pršu pizmetom tako. Ali imam ja sak, daj sad ovu. Nemo! Daj dugne sam sad stigu. Daj dobro tu meni, tebe i... Da, opet dolazi neki, vjerujem. Čekaj.
Ne. Provalio si. Znam koje da gađaš. Gledao što ne. A? Slušaj me sa pažljivo. Znači gledaj, da bi ovo prešao, vidi ovo. Mora da gađaš ovu, vidi. Ovu tu. E gledaj sad ovo, beži, pomri se da više. Gledaj ovo. Aaaaaa. Ja, sad se malo predubok otišao, ali može. Može ovo se reši. Ali mora se ide jedan po jedan. Ne možemo zajedno. Da, izvezno me pot. Pot si nije aktivirao. Ništa ljudi, to je bilo to. Ja se nadam da ste uživali. Koliko jeste ljudi, ne zaborite, ostavite like, share i subscribe. Na 1000 i pol... Tako je. Na 1000 i pol lajku ljudi, nastavljamo Shonea zajedno sa ovim death runom. Pokrećemo, pređemo ovaj 6. level koji je izuzetno stvarno težak. Ako u kojem slučaju niste slučajno možda subscribe-ovani kod Shonea i zapratili na njegovom Instagramu, vidjet ćete link u opisu kanala, znači u deskripciji. Tako da ljudi, zapratite njega, subscribe-ite se kod mene, bacite ljudi obojici like, a mi se vidimo. Do tada, jedan veliki pozdrav sve vas i ćao. Just...